ono što je najznačajnije možda, jer ljudi znaju da je trenutno prva vest na medijima i na državnom nivou, pa čini mi se na evropskom, energetska kriza, je da smo analizirali šta ćemo raditi mi sa grejanjem u narednom periodu i imamo uveravanje, tako možemo da prenesemo i našim građanima, da se do nove godine osjećamo svi bezbedno, da tako kažem, imat ćemo grejanje i imat ćemo garantovanu cenu. Šta će biti posle nove godine, u ovom trenutku mi iz gradske toplane Pirot i iz Skupštine grada Pirota ne možemo da tvrdimo, jer u mnogome zavisi kakva će cena energenta biti na našem tržištu. Ne na svetskom, nego na našem, kakav će ugovor Srbija potpisati sa dobavljačem gasa, jer naša cena zavisi od snabdevača gasa, a njegova cena zavisi od toga koliko gas i po kojoj ceni uzima od Srbija gas. Ono što možemo takođe da kažemo da je cena struje, isporuka struje za javna preduzeća kao što je to plana, uskoro će i druga javna preduzeća sprovoditi javnu nabavku, više nego duplirana. Takođe, verovatno zbog cena struja na berzi, tako da mi imamo račune za struju duplo, cena gasa je takođe porasla, a mi napominjemo još jednom, grejanje će biti isporučivano bez ikakvih problema do nove godine, bez povećanja cena. Nadam se da će i posle nove godine biti isto tako, ali ostavljam rezervu za neko blago povećanje cena, jer mi imamo na neki način i obavezu, odnosno gradska toplana ima obavezu da kada se cena energenta poremeti za plus ili minus 5%, odmah osnivaču, odnosno gradu, predloži korekciju cena. I vidjet ćemo šta će biti u narednom periodu, za sada je jedino sigurno da do nove godine neće biti problema ni sa isporukom toplotne energije, ni sa cenom. Mi ćemo pokušati maksimalno da amortizujemo te cene. I pokušat ćemo dakle da to građani ili ne osete ili da zaista budu minimalni povećanje cena. Na povećanje cena energenata na tom svetskom tržištu mi nikako ne možemo da utičemo, a šta će Srbija uraditi, ja se nadam da hoće u nekim dobrim odnosima sa Ruskom federacijom da dobije dobru cenu gasa, to odmah znači da će za sve naše građane ta cena biti povoljnija. A koliko je ta povoljnija, zaista ne znamo. U ovom trenutku je negde oko, koliko smo rekli, 49 dinara. Je li tako, Rac? Tako. 49 dinara po kubnom metru gasa i to je cena koja je negde na nivou ovogodišnjih cena, možda sa nekim blagim pomeranjem. Šta će biti od nove godine, u ovom trenutku ne možemo da garantujemo. Rekao sam vam da toplana po novom zakonu o energetici i o efikasnom korišćenju energije ima obavezu da prema osnivaču traži korekciju cena. I oni tu korekciju cena traže na bazi ekonomskih pokazatelja. A mi ponekad ignorišemo te ekonomske pokazatelje, smatrajući da neke interne rezerve u godinu dana mogu da se ispegle, da tako kažem. Ali kada ti ekonomski pokazatelji kažu da je to nemoguće, onda može da dođe i do korekcije cena. Vrlo jednostavno, hoćemo da nam toplana i bilo koje javno preduzeće postoje bar na nuli, moramo da imamo bar približno ekonomske cene, odnosno cene koje njima omoguće da takav rad. Ako hoćemo da ih gurnemo u dubioze, onda im ne damo povećanje cena, ali kako će oni nabavljati gas? Moraju da uzimaju kredite, moraju da ulaze u minus i onda možete čak da dođete u situaciju da vam naredna grejna sezona bude apsolutno nemoguća za početak, a ne samo za normalno funkcionisanje. Dakle, kada posmatrate neko javno preduzeće, treba da posmatrate njegov rad u kontinuitetu, brinući se i o postojećem stanju, ali gledajući i šta će to biti za godinu, dve dana. To je sve, puno sam puta upotrebio, to je ako ili kada, dakle to je sve u kondicionalu, u ovom trenutku znamo da će grejanje biti do nove godine bez ikakvih problema, nova godina nije tako daleko za nekih dva meseca i brinemo se i mi šta će biti od nove godine. Očekujemo da to u narednom periodu, jednog meseca i po dva dana, već znamo šta će biti od nove godine, u ovom trenutku ne znamo.